Je li bilo zabavno? Da! La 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 la. O, pomoć, pomoć! O ne, Jasone, riba! Oh, no. Moramo da je pomognemo! Brzo, Jasone, nabavi vodu! Okej! Okay. Ne, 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 ne! O, pomoć, o, pomoć, o, pomoć! Doneo sam vodu, Alex! Brzo, daj ribi vode! Okej! Okay. Jel to dovoljno vode? Treba nam još vode, brzo! Okej! Okay. Još vode! Požuri, Alex, požuri! Okej, okay, nabavio sam još vode, Jasone! Ovo ne uspeva, Jasone! Imam drugu ideju! Nadam se da Jason ima dobru ideju! Nabavi vodu, Alex! O, mogu ovo da koristim kao akvarijum. Savršeno! Treba mi mnogo vode. Da, savršeno. Ok, moram da budem brz. O, odlična ideja, Jasone. Vrlo pametno, Jasone, stavimo ribu u vodu. Wow, riba je opet srećna. Da. Wow. Šta sada radimo, Alex? Treba da napravimo super bazen za ovu ribicu. Wow, okej, super ideja, stvarno. Ovo je tako cool. I napunit ćemo ga za našu ribicu. Da. Bazin je napunjen. Sada je vreme da stavimo ribicu, Jasone. Hajde, stavi u vodu. 1, 2, 3. Wow! O! Wow, riba je baš srećna. Oh, no! O, ne! Bazin je probušen, Alex. O, ne! O, ne, jadna riba. Moramo je pomoći, Jasone. Hajde da uzmemo neku traku. Okej, idemo. Svaka čast, uspeli smo. Da. Juhu. Hajde da se zabavljamo. Hajde. Ribi će biti jako zabavno. Da. Što, vidite moju ribicu? Zar nije prelepa? Volim moju ribu. Moja riba je roza. Ćao, Jasone. Hej, Alex. Šta radiš, Jasone? Igram se sa ribom. Ha, mogu li da je uzmem? Ne, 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 vrati je nazad da može da tiše. Izvini. Alex, da li bi molim te pričuvao moju ribu? Moram da uradim domać. Naravno, pričuvat ću ti ribu. Okej, hvala, Alex. Ćao, Alex. Nemoj da je izgubiš. Neću izgubiti ribicu, ništa ne brini. Idi. Radimo domaći. Ovo je crvena. Uhvatimo ribu. Imam je. Oh, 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 oh. Ribica. Hej, dođi. Dođi ovamo. Hej, hej. Ne mogu da uhvatim. Dođi. To je riba, narode. Riba, dođi. Hajde. Hajde, dođi. O, sada ću da uhvatim. Ah, ne, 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 dođi. O ne, beži napolje. O ne, pobeće napolje. Ne, ne, ne. O ne, pobegla je napolje. O ne, šta sam uradio? O, imam ideju. Ok, narode, sada ću malo da pecam. Ha? Ništa.
Probajmo opet. Vidim je. Aha, uhvatio sam je. Vidi, stavimo je u akvarijum. Okej, uhvatio sam ribicu. Ali čekaj, ova riba je zelena. A Jasonova je bila roze boje. Moram da nabavim ipak novu. Idemo da pecamo na moru. Imamo mnogo više riba u moru. Vidim dve ribe. Wow! Wow, dve ribe. Da. Okej, narode, imam još dve nove ribice. Okej, završio sam domaći. Idem da proverim Aleksa. O ne, Jason dolazi. Ćao, Jasone. Hvala ti, Aleks, što si pripazio moju ribu. Nema na čemu. Ha? Gde je nestala moja ribica? Ali imaš tri nove ribice i bolje su od tvoje. Ali ja želim moju rozu. Gde je? Pa ja sam je iz... O! E, tamo je! Ha? Da, tamo je! Da, stavi je tu! Sada imamo četiri ribe! Jej! Vratili smo ribicu nazad! Ali, Aleks, da li si je izgubio? Da!